Dobro večer, tu je Ivan. Dobro večer. Da li si raspoložen da nastaviš od prošlog puta izlaganje u vezi vode? Baš smo potegli malo pre priču, da li voda može da se zakrivi? Šta ti misliš o tome? Pa, ako je globus može, ako nije globus ne može. Ja, vrlo mudar odgovor. Međutim, zašto su ljudi, dok nije došlo postanje lasera, koristili isključivo šlauf vage i dobro i danas se koriste i vaser vage i gde je tečnost, odnosno fluid pokazuje da li je nešto ravno ili nije. To ne treba o tom raspravljati, to se podrazumijeva. Zato se kaže voda ravno. Odavde do Marsa razvuci šlauf vagu i ona će ti pokazati. Tako da, iako Mars ne postoji, ali ne veze. Da, to postoji, ali to nešto drugo. Nije to su dali ime nečemu što svetli Mars, je li tako? Pa to je samo imenica, ali nema svojstava. Mislim, svojstva su pogrešna. Pa oni kažu da su bili gore, da su doneli uzorke sa tla Marsa, da su ispitivali, isto tako ranije i sa Meseca i onda su delili... Kako ne, pa apsolutno, da. U tom čuvenom masovskom krugu su deljeni čak i uzorci kamenja sa Meseca. Čak je svojevremeno i naš nekadašnji predsjednik bivše SFRJ imao to kamenje, doneseno mu je kao poklon sa Meseca, onda se on hvalio, evo ovo je kamen s Meseca. Da, kad su bili u Beogradu posjeti astronauti, pa mu donijeli jednu vreću kamenja. Ili ima vode na Mesec, to je bitno, ajmo tema voda. Pa ima i na Marsu vode, video si u Schwarzeneggerovom filmu kad tope oni uz pomoć ovih sondi. Nisam pitao za Mars, za Mesec. Za Mesec nisam siguran. Ti, Davide, znaš li ti da su oni koristili Teksas i prikazali ga kao da Mars, znaš? Ne znam. Ima tamo slike, znaš. Izabrali neko mesto u Teksasu i spakovali ga kao evo Mars, a ono u Teksasu snima. Da, našli neku crvenu zemlju, pogodno tlo i roka i snima, jel tako? Da, kao Mars, znaš, kakav Mars se zaluđuju, nema bežanja od zemlje, prijatelju, na zemlji si rođen i na zemlji ćeš umreti, koji svi ostali. Nego oni se teše, razumeš, tim budalaštinama, naš solarni sistem, ne znam, zemlje, naš, to je sve. A dobro, da li postoji voda na Mesecu? Evo, pitanje za sve, da li postoji voda na Mesecu, postoji, na Marsu navodno postoji led koji je u Schwarzeneggerovom filmu se topio uz pomoć ovih sondi. Postoji samo puka mašta, Davide, ništa više. Nego nisi dobro postavio pitanje. Evo ti ćeš. Ajde, postavit ću ga ja. Što je njima toliko bitno da zaluđuju narod, razumeš, tim naivnim pričama i naivnim stvarima? Znaš, niko nije postavio to pitanje. Nisu to naivne stvari, tu se ogromne pare vrte. Vrte se pare. Koliki je budžet NASA za godinu dana, znaš ti? Pa znam, otprilike. Zato ti to platiš, što su oni se zajebavali tamo negdje u pustinji, ti to moraš da platiš kao poreski obaveznik. A izašao onaj iz Kanade jedan, ja ne znam sad kako se zove čovjek, i prozvao ih na sudu sve. Kaže, zašto vi plaćate ove ljude? Odakle njima ovi budžeti? A izlazi kao od takse poreza kao obveznika. Rekao je čovjek, ako ustanovim da je laž, hoćete li ih procesuirati? I čovjek iznese činjenice da je laž i nikom ništa. Znaš, dobro je da postoje takvi, mislim, uopšteno kažem, stvarno je čovjek provjerio na šta vam ide budžet, na šta vam ide, koliko vi plaćate te ljude, razumeš? Ja mislim da su oni najveći perači novca u svijetu, brate. A šta je njima cilj? Je njima cilj da uzmu novac? Njima je cilj zatopljivanje velike mase, kontrola na istu masu, kontrola je velika u pitanju. Ima tamo dosta tih, evo oni kažu za Ruse tamo da su sad Rusi našli na najveću koncentraciju, ja ne znam šta je bilo, da li nafte, ne znam čega tamo,
i da su ovi sad krenuli jako tamo da zauzimaju, razumeš šta, polja, šta li, tamo oko Antarktike negdje, sad pitanje gdje je. To sam slučajno zakvatio negdje malo nešto, znaš, oko toga, ali pod ovim, kako se zove, pod onim njihovim sporazumom, znaš, da kao to je sve odrađeno. Nije to na Antarktiki, to je s Arktika, na Arktiku je nađena, na Antarktiku ne sme se da se kopaju rude ni izvače resurse. Kaki ne sme, brate, pa čoveče, znaš li ti da su oni svi tamo pod okrivljem kao naučne ekspedicije, kao, znaš, sve se to sprovede, ali ono, kako da ti kažem, podmuklo, kroz kao naučna istraživanja, da bi ih ovi ne bi čačkali, razumeš? Dobro. I šta ti misliš, šta je tamo, dokle se sme da ide, kažeš? Šta je posle tog Antarktika? Jel ima neko da je išao dole pa da je video neko čudo pa se vratio pa rekao ljudi ja sam video, ja smem da idem ili ne smem? Da li postoji neki čvrst dokaz, a ne ova priča ja sam negda naleteo na to, video sam i onda sam, kad sam video, uplašio se i izgubilo se to i ne mogu više naći. To mene zanima. Pa pazi, ja smatram da je ne smatram da je globus, jer ima brdo dokaza da je sve kontra od onoga što nam pričaju. Ja sam zasta čuo samo dva dokaza koja ne brdo dokaza je pobijeno, jer tih brdo dokaza što ti navodiš mogu da potvrde i jedno i drugo, a to je lako jednostavno dokazati i utvrditi. Međutim, postoje dve one činjenice koje su bitne, koje do sada ne znam da li je uspeo neko da opovrgne, da se vidi predaleko i šta je još. Vidi se predaleko. Da je još drugo, to je Max pričao, ukoliko se sjećam, dva glavna dokaza. Preko 650 km. Ništa ne može da radi na jednom i drugom, to su opet izmišljotne. Jedino ovo što kažeš Igor je ta, što i sam Max je tu došao. Ti, Davide, onda uzmi globus i vrti ga, mislim, znaš i uzmeš avion, krene od Johannesburga do Amsterdama, razvuci na globusu, povuci i stavi da se okreće zemlja i gdje će taj avion da dođe, prijatelj, recite meni. On neće nikad sići na tu rutu, nikad. A čekaj, polako. Pa postoji atmosfera koja se isto tako kreće kako se kreće i zemlja, jel tako? Tako da nije to tako da beži njemu avion pod nogama. Razumeš? A uzmi možeš to je sve jedan sistem koji se zajedno rotira i onda se i mi svi rotiramo i to se rotira. To ti je ona priča o vozu. Svi kad voz ubrza na 300-400 km/h i ti sediš u njemu, ne osjetiš uopšte nikakav pritisak da voz ide s tom brzinom, zato što si ti već ubrzo na tu brzinu. Tako da ta priča da bi mi svi odleteli negde i raspali se i rasuli... Ne okreće se zemlja, nego... Jel ti kad ideš u autu 200 na sat, jel ti ostiš da ideš 200 na sat? Mislim, jesi ti nekad seo u auto i da nagaziš papuču i da nabiješ 200 za 5 sekunde? Si uradeo to nekad? Za 5 sekunde? Pa za koliko hoćeš? Za 3? Pa ne možeš za 5 ni za 3 da nabiješ sa autom. Što ne možeš za 5, be prijatelju? Gde ti to ne možeš za 5 sekunde stotku? Ajde kaži mi. Na stotku mogu, na 200 ne mogu. I šta si teo da kažeš s ovim? Šta hoćeš da kažeš, da se ne oseti ta sila? Pa zalepite za sedište, be prijatelju. Da. Znaš li ti koliko je 1800 na sat? Znam, Mach i po. Ajde saslušaj me da ti samo kažem. Ajde pričaj. Evo samo da te pitam pa onda ti uzmi pa odgovori mi samo na ovo pitanje. Kad ubrzaš, ubrzanje je A brzina je V. Kad ti pređeš iz ubrzanja i tvoje ubrzanje bude 0, znači krećeš se konstantnom brzinom od 200 km/h. Da li ti i dalje osjetiš da si zalepljen za sedište? Eto, to te ja pitam. Dobro, a šta ćemo sa onim momentom kad krećeš da se zaletiš i zalepite za sedište, nagaziš kočnicu i izletiš kroz šofer šajbu? Šta ćemo tako? Pa to ti je sila, a
Čekaj, brate, mani me to A, B i ta stranja. Pa ne znam tako da ti objasnim drugačije, mislim. Ne moj da mi objašnjavaš, ja te lepo pitam. Na ringišpil se voziš pa ti se grče vilice, prijatelj. Mislim, vozili si se na ringišpil nekako? Jesam. Jesi se vozio na balerinu, brate? I na tome pa na balerinu mi creva dođu u nos, prijatelj. I to je koja brzina? Ona ne ide ni koliko, ni 60, ni 100 na sat ne ide, brate. A zamisli 200. Ma zamisli ti ko što nam pričaju, bre. Pa to bi, znaš šta bi to bilo, prijatelj? Ma beži, bre, pa to bi sve otišlo, da ne kažem sad tu ima i žene. Znači, ne mogu, nerviram se kad čujem tako neke gluposti, brate. Pa ne smeš se nervirati, nisu to gluposti, to su činjenice. Kako da se ne nerviram, bre? Ma gde smo mi to otišli, bre, brate, gde se mi to krećemo? Gde smo mi otišli? Gledaj, meni je cilj kao i tebi, razumeš? Ja hoću da dođem... Jeste, ali gledaj šta radimo mi. Mi se vrtimo, znači, u krug ovde, između nas. Vrtimo se u krug 5 godina unazad i ništa nismo postigli. Kapiraš? Zato što solidarišemo se sa ovog, sa onog, razumeš? Znači, pa tako i trebamo biti solidarni. Pa dobro, evo, ja sam rekao, zemlja je ravna, brate, za mene. I kraj tačka, šta ima ko da mi priča više? Sad će mi dođe treći i objašnjava mi neke matematičke, pusti me, prijatelj. Mislim, ne kažem tebi. Ne, okej, nije sporno, razumem ja šta ti hoćeš da kažeš. Nema, brate, gledaj, ako se vraćamo, slušam malo, pričamo o zakoni, ovo, ono, ako se vratimo na pravi zakon i na prirodni zakon, ko meni može da zabrani da odem na Moravu da zabacim pecaljku i da upecam ribu, brate? Ko može da mi zabrani? Ko može da mi zabrani da odem sad tamo u ovaj šljivak i da pojedem 3 kila šljive, brate? A hoće li ta Morava uvek biti čista? To je pitanje, znaš. Da li će biti ribe u toj Moravi? Pa to se neko trudi debelo da zna i broj riba koliko ima u Moravu. To je problem. A mi smo krivi, mi, baš ti i ja i svi mi tu što pričamo, da dozvoljavamo da nam to rade. Razumeš? Još glasamo, idemo tamo, ne znam, glumimo neke budaletine, bijemo se međusobno i raspravljamo se međusobno. To je naš najveći problem. A oni to znaju i koriste. I ta vlast, i opozicija, i ovajte, i onajte. Razumeš? I on kad te sluša dok pričaš, on ukapira šta znaš, šta ne znaš i on te uvati tu gde ne znaš i vrti te ko budalu. Da, možda ljudi nisu svesni opasnosti, znaš, onda oni su uljuljkani, tako da kažem, u taj komfort. Pa prijatelju, zato je neko lepo napravio grad, odvojio, to je kao kad uzmeš dete od majku sa 3-5 meseci, sa godinu dana i odvedeš ga i ti mu radiš, brate, šta god poželiš, on nema pojma o čemu se radi. Možeš da ga, ajde sad kako da se izrazim, da stvoriš od njega šta god poželiš, i ubicu, i intelektualca, i da mu kažeš da on nije rođen, da je došao sa 9. planete, da su svi za njega neprijatelji, da razumeš, možda mu reći šta hoćeš. Manipulacija klasična. Mi smo svi uzeti od nekog roditelja i mi ne znamo istinu. Nemamo pojma o čemu se radi. I sad da mi izvineš, jebe nas ko stigne. To je problem. Nema ga tata da te zagrli pa da kaže, dođi bre sine ovamo, sad ću ja da im jebem mater. Majmune, pa nemoj da mi diraš dete, razumeš? I tako dalje, i tako dalje. Ne pričamo tipa politici, znaš, nego hoću samo da ustanovimo zbog čega je to tako. Jer znaš, on te uzme kao dete, ispirati mozak tim glupostima i ti kao dete šta znaš, razumeš? To pričamo, evo gledaj, on te gleda što predate nabije u tu ustanovu. Znači uzmete od roditelji sa koliko? 6-7 godina. To je najlepše doba gde se dete treba, tek upoznaješ svet, a on te upoznaje sa nečim veštačkim, razumeš? Nešto što veze sa životom nema. I to kad te se onaj intelektualni malj spuca u glavu 5 časova, 6, 7, 10, pa gleda da nabije, da ideš i subotu, pa i nedelju, da imaš, ne znam,
Ma ne da ti bre da živiš, bre, prijatelj. Pa evo, a roditelje ti smara na foru, glad, nemaština, mora u školu, kaznit te ovo, kaznit te ono, razumiješ? I ljudi nemaju vreme jedan za drugog, nemaju vreme. I onda deca budu to što budu i sve ode u, razumiješ? To je cela matematika. To naturanje, to je faktički ćuti, sedi dole jedan, znaš. To ti je ona ponavljačka priča. Ljudi misle da su oni slobodni zato što nisu zatvoreni u neki zatvor. Znaš, kao što imamo mi taj kafe dom, i sad ja sam ovde kući i kažem, super kad nisam tamo jebam. A u najbolje živi bre od mene tamo unutra, razumiješ? 3 puta hrana, čista posteljina, sve mu plaćeno, uđi, izađi, idi vamo, idi onamo, boli ga uvo, brate. Ne mora da radi, zatvori se u samicu po 2 meseca, lega po ceo dan, brate. Boli ga uvo. Ovamo uradeo pljačku, razumeš, 20-30 hiljada evra, sakrio pare, čeka, izađi za 2 godine, boli ga stojko, brate. A ti misliš da si slobodan tako što ustaješ ujutru u 6, ne znaš gde ti je glava, ne znaš, ostavljaš kuću, ostavljaš tu, ne znam, staru babu, majku, oca, ne znam, dete, kuće, mače, nebitno. I ideš tamo da mu robuješ 8 sati, misliš, ako si završio neku školu, da si ti neki na nekom mestu, da si slobodan, da si bolji od nekog drugog, od tog u zatvor. U stvari nisi, brat. I ti si u zatvor i još u veća govna nego što je taj. Faktički, Globus je jedan veliki zatvor, brate, razumeš, da ljudi ne bi istraživali, razumeš dalje, da ne bi preispitivali laži i prevare koje oni seju narodu i onda se zapitaš, pa čekaj, zbog čega to rade? Kontrola, strah, novac i manipulacija. Tu ti veoma gadno oružje, brate, razumeš? Slušaj, brate, Marko, sve i da je tačan, nešto što nema upravljač i nema vozača, ne može da se kreće ovako savršeno kao što se sad navodno po njihovim ovim krećemo. Razumiješ? Ta zemlja, ta lopta je mrtva. Znači nema ni oči, ni dušu, niti zna gde ide, niti da li se vrti, ona ne zna. I vrte te neke sile, ajde po njihovim tim opet nekim. A gde su ti, ne znam, steroidi, pa mi nikad, koliko godina, ja evo imam 40 i kusur godina, mi, koliko znam, nikad u ništa udarili nismo. Gde su im te planete, gde su te gluposti, gde su ti kamenji, ti peskovi, te kiše, ta čuda. U šta smo nekad udarili. Sad će meteor, evo, kaže, sad će meteor, evo sad, ceo život te drži u neki stran, vučete za nos, jebete u zdrav mozak i umreš, brate, i ne znaš da si bio nikad u životu nisi bio slobodan. Ne smeš da misliš svojom glavom, ne smeš da radiš šta hoćeš, oj s levo, oj s desno. Čekaj, ve, prijatelj. Autoritet ti kaže, ne smeš da ispituješ to, znaš, to je, znaš, i onda te poklopi neki kao matematičar, znaš, neki matematičar će sad tebi objasni kroz neke brojeve, razumeš, aj ti pomnoži meni pi. Pomnoži broj pi, pomnožiš ga klinac. I tu je matematika propala, aj zdravo. Fizika, Isaac Newton zakon, čao, doviđenja, propao je odavno, razumeš. I onda, pa oni čekaj, brate, a za kad ti to treba, kažem? Za kad tebi treba da množiš pi? Praviš buriće, šta radiš? Šiješ lopte. Šta će ti pi u životu, brate? Koji će mi kur matematika? Hoću ti dokaže da je matematika pukla, cela. Ama šta će mi? Kad pije da znaš čovjek koliko popio. Pi. Buraz, šta će ti matematika u životu? To mi, evo, nek mi kaže neko, ja koliko živim bez matematiku, brate, nikad mi trebala nije. Nikad. Kaži mi ti sad meni, deca kad pođu u školu, oni njima nemaju više šta da pričaju, nema šta da ih uče, brate. To dete je na gledalo kući, sve i svašta zna već i da čita i da piše, diže Windowse. Deca sa 12 godina programiraju, prave aplikacije, hakuju, ne znam, šta da ga nauči učitelj koji 50 godine radi od 1. do 4. Šta da ga nauči? Ta generacija preskočena, brate. Taj učitelj može samo da se obesi negdje iza kuću. Shvataš? Znači, deca ne moraju više da idu u školu, brate. Dao si mu telefon u ruke, dao si mu internet, pa kad će knjiga u školu da mu objasni
bolje nego kad on upali nešto, ne znam, YouTube ili bilo koji kanal ili bilo šta da pogleda, kako će učiteljica da mu objasni bolje nego on sam kad vidi nešto. Moraš da ideš u školu jer će da te kaznit će ti roditelje, jer sistem mora da te ima. Deca sa sela isto programiraju, brate. Nema više razlika između grad i selo, brate. To je završena priča kad je došao internet. Mislim, ne internet, nego uopšte struja kad je došla na selo. Tako da, taj mali seljak koji ima, ne znam, 5 ovce, ok, da ne pričam više, znači, i živi negde na planinu, ima internet, on ništa nije gluplji od onog tamo u centar Beograda ili ne znam, samo možda neki naglasak, one opanke, čašire, jeleče, razlika je u dres kodu jedno. Inače, ništa pametniji nije od njega. Treba da se zna neki red, ali ne možeš ti da pošalješ, brate, klinca u školu, onaj zbog, ne znam, okrenuo se iza nešto da pita ovog drugog, ovaj mu izvuku uši i našamarao ga. Kako su nekad vas pitali deco, brate, razumeš? Nekad, ranije, kako su vas pitali deco. To kaki je ovi danas programi, ovo je zatopljivanje nacije, brate, svih naroda na svetu zajedno. I šta rade po bolnicama, uzimaju decu, kradu decu roditeljima, prodaju po bolesnoj Evropi, brate, razumeš? A kamoli šta dalje, nešto ozbiljnije da se priča. I ko je tu kriv? Mislim... Ali dobro, ne kradu se deca samo kod nas i to je isto jedan vrsta biznisa, ono što sam ti rekao zbog čega NASA forsira te projekte i to je sve radi para, radi novca, razumeš, Marko? Nije to ništa direktno uprto protiv tebe, mene, Žike, Paje, nekog Johna, Franka. To je svuda tako, neko hoće novac, razumeš? Njemu je cilj da zaradi novac. Baš njega briga način na koji će do njega doći, njemu je bitno do njega zaradi. To treba razgraničiti od toga da tebe neko lično mrzi i sad tebe neko, baš tebe, eto ti si njemu bitan, pa on tebe hoće da rokne. Nije to, takav pogled nije dobar. Ne, ja kažem samo šta se dešava, brate, razumeš? Tebe je nauka razumna stvar ili ti u nju sumnjaš? Brate, ja vidim da je nauka nerazumna što se tiče razuma, brate, razumeš? U kom delu je nerazumna nauka? A u kom delu je razumna? Možda u lečenju, da kažeš, ljudi i nešto, ali vamo, što se tiče ovih drugih stvari, sve to, znaš odgovor na to. Ti misliš da oni apsolutno ispravno leče ljude, da ne greše pri svojim metodama i postupcima koje su izabrali za lečenje ljudi? Pa greše, nisam rekao da ne greše. Isto ta narodna medicina, što je mrzi ova prljava korporativna farmaceutska mafija, brate. Zato se ljudi ne bi lečili džabe, alo. Sad ćemo lek. Ljudi gaze po lekovima. On ode tamo, truje ga ovaj podmazivač iz Evrope, razumeš? Truje ga lekovima. Ode mu u bubrezi od kiseline i aj ćao. Ma ne truje tebe podmazivač iz Evrope. Tebe truje tvoj čovek, razumeš? Tvoj komšija, tvoj prijatelj, tvoj poznanik, tvoj brat. Razumeš? Jer on radi ono što je njemu rečeno. On je naučen tako da je to ispravno. Ne truje on tebe svesno i namerno. On je plaćen za to da te truje. Njega je sistem napravio da on truje. Imaš i plaćenih, imaš onih što rade možda iz, ne znam, se plaše, brate, za posao, razumeš? A ljudi su izmanipulisani, razumeš? Ti ne shvataš da je velika količina novca u protoku. Svuda gdje ima puno novca, tu ima mnogo obana. Pa ne mogu da pustim novac ti je ključ u ovom svemu. Ljudi se ubijaju radi novca, ne ubijaju se ljudi za džabe. Dobro, aj sad ja tebe da pitam jednu rečenicu. Hoćeš ti da ubijaš da bi ti sutra valjao, jel? Hoćeš li ti da ali ti to ne radiš svesno, kako? Hoćeš li da budeš u istoj instituciji? Davide, a tebi to normalno, brate, da zbog novca se dešavaju sve te stvari? Pa kako će biti normalno, nemoj biti bukvalista, razumeš? Jel tebi normalno da ideš u školu? Jesi ti išao u školu, da te ja pitam? Jesi išao u 4 bar razreda jesi završio? Išao sam u 4.
I pa što si to radio, je li to dobro, eto ti kažeš malo pre da je to zaglupljivanje, što si to radio? Razumeš? Odgovor si već dobio malo pre, zato što je... A to ti ja pričam, ako ne znači ideš ovaj u jadnik školu, tamo... onda dođe pa ti tu maltretira roditelja, ne znam, ne može tako, oni mora da idu u školu, pa dođe socijalno, pa dođe ovo, pa dođe ono. Da. Malo pre si, Ivice, i postavio pitanje i odgovorio sam sebi. Znači ono na moje da li ja mislim. Nema ja šta da mislim. Znači ja radim ono što je, tako da kaže, napravljeno da treba da se radi. Ne mogu ja o svemu da mislim. Zamisli kad bi se ja bavio i ekonomijom, i politikom, i zdravstvom, i kad bi to sve jedan čovjek morao da se bavi, to bi bilo nenormalno. Zato postoje grane za koji su određeni ljudi predodređeni ili stavljeni da obavljaju te funkcije i onda on obavlja to za tebe. Ti ćeš za njega da napraviš tamburu, on će za tebe da napravi klavijature, Max će da peva ili svira bas gitaru, ovaj će ovo, ovaj će ono. Znači to se zove u savremenom društvu podela rada. Znači svako će da radi ono što najbolje zna. A u tome radu, naravno da se dešavaju greške. Ti ćeš da praviš možda grešku, ja, Marko, neko treći. Da li mi to radimo namerno? Pa naravno da ne, to se, znaš kako, ko radi taj i greši. Ti ćeš da napraviš tu grešku i nesvesno, zato što te sistem naučio tako da je to okej. A šta ćemo ako pukne sistem ceo i nema ništa, zašto će onda da se vataju, jeli, Davide? Zašto bi se ti ljudi uhvatili? Ajde ti meni reci. Zašto bi se šta bi se ljudi nadali, ajde mi tako reći? Čemu da se nadaju? Znači nema sistema, puklo sve, banke otišle u klinac, veoma se bliži taj moment, razumeš to sve da se desi i šta će onda ljudi? Zašto će? Kako će onda da kontrolišu te patetične političare, ove, one, razumeš, radnike i tako to? Ti kažeš, na primjer, on mora da sluša autoritet. Izvini, ne mora, brate. Možda bude nezavisan. Ali se i taj sistem prljavi njemu ne da bude nezavisan, da bude slobodan. Jesi ti zaposlen, da te ja pitam? Jel ti radiš nekad? Jesam. Šta radiš? Nebitno. Radiš neki posao, obavljaš. Kad tebi šef kaže uradi to i to, jel ti uradiš to i to ili kažeš njemu, ma nije to dobro, imam ja bolju metodu rada. Jel mu kažeš to? Naravno da mu ne kažeš, uradiš ono što ti on rekao, jel tako? Tome ti ja pričam. Nisi ti tu postavljen da ti misliš da li je to dobro ili nije, već ti samo izvršiš zadatak. Tako i onaj policajac, njemu je šef rekao, idi druže na ulicu, navataj tamo 10 kazni i dođi, on kaže pa kako ću ja da kaznim 10 ljudi, a ovaj mu lepo kaže, ima svuda prestupa, samo ti njim moraš da nađeš. I on smatra da je to okej i moralno, jer zato što će kazniti sledeći put toga što je kaznio, on neće da prekrši zakon. Tako i ti isto. Obavljaš tamo posao koji ti je neko rekao. A možda neko smatra da to nije pošteno i ispravno što ti radiš. Znači sad je to selektivno gledanje. Pazi, znači mi možemo, na primjer, šta onog sprečava da izvrši naređenje? Jel? Na primjer, aj pričamo o vojsci, pričamo, na primjer, o policiji i tako tim nekim institucijama, znaš. I ti sad, ako ti ovaj kaže, idi dole, brate, ratu i leši to dole sve, ne pitaj nikog ništa, razumeš, i šta, ti ćeš da poslušaš i dolešiš te ljude, jel, šta? Mislim, razumeš šta ti pričam, to je, brate, klopka sistem, brate, znaš. Evo i ovaj bio general naš, branio ljude i otišao u zatvor što je branio ljude, razumeš. Znači, što je izvršio naređenje, i što je slušao pretpostavljenog, on je otišao na robiju, brate. Znači, nemamo pravog rešenja, razumeš? Znači, nemamo postavku, brate, zdravo. Jer u svakoj postavci ćeš da nađeš ono prljavo, razumeš? O tome se radi. Znači, evo ovi doktori. Šta tebe sprečava da izađeš prijatelju iz te, brate, s tvoje kancelarije i da kažeš, evo, mene su naterali, brate, lepo, dokument, islikaš sve, izađeš u javnost po cenu života. Ako si neki moralan čovjek i odgovoran, razumeš? Ti ćeš to da uradiš. O tome što njega niko nije naterao, razumeš? Pa o tome se radi, brate. Znači, ali njega niko nije naterao, on radi ono što mu je rečeno i on je sa preduverenjem
da je to ispravno odradio ono što mu je rečeno. On ni jednog momenta nije sumnjao u to što radi da je to loše ili dobro. Već on smatra da je to ispravno što radi. Tome se radi. Tako kao što si ti dobio od šefa naređenje, lupam, istovari ovaj kamion brašna i ti si ga istovario, nisi ti razmišljao šta je u tom džaku, da li je u tom zaraženo brašno koje će da podele tamo narodu pa i potruju, ne, već si ga ti istovario. Tome se radi. Jel ti misliš da oni svi sve znaju? Ti znaš da taj doktor, odakle tebi informacija uopšte da taj lekar misli da on nije u pravu, on misli da je u pravu. Ja još nijednog lekara nisam video koji je nešto tako radio i te iz COVID bolnice. Oni i dan danas misle mnogi da su u pravu, da je to ispravno što oni radili. Dok ima pojedinaca koji su istupili pa su onako krenuli da razmišljaju svojom glavom. Međutim, većina tih je i, tako da kažem, ili je dala ili dobila otkaz ili suspendovana, a neki nisu. Mislim, većina, kažemo... A dobro, ti ako si svesan čovek... Od 100 ljudi jedan čovjek koji se pobunio. Neznanje nije neopravdanje. Da, čovjek se prehladio, dobio upal pluća, oni mu dali dijagnozu COVID, na osnovu čega, na testu COVID-a je bio pozitivan i onda lepo ga uzme i stavi ga na respirator, naduva mu onaj pritisak previše ili ne usaglasi mu ritam disanje i on umre. I ti misliš da taj lekar misli da je on radio nešto loše? On bi bio luda, ne misli, eto ti da ti kažem. Ne misli uopšte da je uradio ništa loše, tome se radi. Nije on lud, već je jednostavno, njemu je to tako stavljeno da je to okej. Navodno, po njegovom mišljenju on je pa po tvome mišljenju onda jebote svi lekari, pa pazi, po tvome razmišljanju svi lekari su onda, većina lekara misli da su ubice i oni to svesno rade. A to je još bolesnije onda. Pa čekaj, jel nisu ubijali ljude? Što da mi kažeš, jel? Pa imaš ti dokaze da su oni ubijali ljude namerno. Hoćeš da ti pustim snimak gde oni razgovaraju na nekom njihovom skupu kako i šta treba da se radi? Hoćeš da čuješ to? Pa znam ja to, šta ti meni ima da puštim. Pa ako znaš što pitaš. Pa onda što jebeš? Gde je bio taj skup? Gde je bio taj skup, reci mi? Znači, trebaš sve da lepo... Neću da ti kažem. Pa ne moraš, onda ćuti. Ne moraš da kažeš. Ali onda nemoj da pričaš ako nešto ne znaš. Znači, ti sad... Ali ja hoću da dođem do suštine, ali vi ne razumete. Slušaj me, znači, pričaš nešto što nisi čuo kako rade. A video sam ja gde žena napada čoveka koji leži u krevetu, što se nisi vakcinisao, sad ćemo te ovo... Kaži mi, jesi nekad ušao na Gerento da vidiš pacijenta? Jesi nekad bio u ludnicu da vidiš pacijenta? Te one matore, babe, dede, to je to? Pa Gerento, znači oni starački domovi, pa onda ne znam, ove neurologije. Jesi ušao na neurologiju nekad? Nisam, što pitaš? Pa to, znači ljudi se, znači ne daj Bože nikome, znači vezuju ih za krevet, znači niko ih ne gleda, niko im ne, što kaže ovaj Marko, ta zakletva, ako si prijatelju lekar, doktor, medicinska sestra, ne možeš ti da dođeš da je vrate sa plastična usta, nokti od 2 cm i drkaš telefon ceo dan, spavaš uveče, noge na stal, a pacijenti ti puze po patu. Razumeš? To su nečiji roditelji, braća, sestre, majke, žene. Ajde da se vratimo na suštinu. Znam da toga ima, toga je uvek bilo. Znači, to je uvek, ne da toga ima, nego to je non stop, to niko neće da, niko ne, znači boli... A ne možeš ti to iskoreniti, razumeš? To se ne može iskoreniti. A ne može. A što? A uvek će biti oni koji, uvek je bilo i 2 konja, 4 kad vuku u zaprezi, kad vuku kola, uvek je bio onaj jedan koji poteže više, onaj manje, pa ovaj ga bije, a on i dalje neće ono da vuče još manje. To je tako. Brate, dok ne vidiš i nekog tvog tamo, ili ne daj Bože ti, da ga ti čekaš da on ti reši sestru pa da dođe da te pogleda. Dobro, ali otišli smo od teme. Pa nismo sve, to su sve ista govna, taj sistem su sve ista govna. Da. Znači, ali na Markovoj priči ispadoše da su svi ljudi govna koji rade u zdravstvu.
Pa jel nisu? Pa kako mogu biti? Pa možda radi nekome ovdje sestra, brati, ne možeš pošteni. Kaži mi kad pođeš kod doktora, jel ideš samo sa zdravstvenu knjižicu ili nosiš i torbu? Ja idem samo sa zdravstvenom knjižicom. Nećete primivre dok ne napuniš torbu. Hoće. Evo kad ste potegli zdravstvo, meni se nameće jedno pitanje. Doktor onkolog, znači doktor koji liječi pacijente koji imaju kancer. I zamislimo da je on dugogodišnji doktor. I da je u nekom velikom gradu gdje prolazi rijeka pacijenata takve vrste. On sigurno može da kaže poslije određenog broja godina kolika je uspješnost u liječenju metodama koje je zvanična medicina upotrebljava za te pacijente. I sigurno može da kaže pouzdano da ta metoda ne radi i da ne daje rezultate. Međutim, ja nisam primijetio ovdje u našim ovim sredinama da će neki od takvih reći ovo ljudi stvarno nema smisla. Ja sam vjerovao, ali rezultati pokazuju drugačije. Ja više neću da se bavim na ovaj način, da tretiram i da te pacijente guram u tom smjeru. Eto, Ajde sad Zog zastani za trenutak pa nastavi dalje. Sam da kažem jednu stvar. Ti kažeš, nisi nikad zapitao u stvari. Nisi nikad zapitao zašto pokušavaju da leče, a znaju da ne mogu izlečiti. U stvari oni ne leče, oni ti produžavaju život recimo za mjesec dana, za pola godine, za 2 godine. Na taj način. Inače bi umro odmah. Tako da ti moraš da ima i toga Zoks, a ima situacija kada izleče. Jeste da je agresivna metoda i šta ja znam zeznuti neke druge stvari, ali te izleče. Ano, ne znam da neko može biti izličan radijacijom i otrovom, ajde rezanjem možda i nešto može da se učini. Pa ja sam primao kemoterapije, Zoks. Šta je to nego otrov? I evo me živ sam. Pa ne mora da znači uopšte da se ti od toga se izliječio, nego si možda je tvoj organizam bio jak, jer ti ne možeš pouzdano da kažeš u tim biohemijskim reakcijama šta se tu desilo. Isto tako ne mogu ni u kontrasmeru da pouzdano kažem da to nije tako. Mislim, kad tako gledaš. Lek postoji od 1960. godine za rak. Moj otac se izlečio od raka. Ja ti pričam da ta moderna medicina otupljuje, a ne leči ljude kako treba da leči. Odnosno više ih truje nego što ih leči. Mislim, to možemo da ustanovimo. Znači, to se dešava svuda, vidiš. Razuman si čovjek, tako da nije teško vidjeti, znaš. Suština, da lekova ima, gazimo po lekovima. Sad, šta je za tebe lek, šta je za onog lek, u to neću da ulazim, u dalju raspravku, ali izbor ima. Da li ćeš da li ćeš onaj, na tebi je, naravno. Sad, kako će ko da se leči, to je veoma diskutabilno. Neko ima poverenja u tu medicinu, neko nema, neko neće da ga truje, razumeš, niko, nego da se snađe čovjek, razumeš, ima jedna porodica u Veresu, dolazili su kod njih i svi ovi političari iz vrha, razumeš, svi ljudi su dolazili, vidjet ću da ostavim dole kontakt broj kome treba, samo somneš ljude i kažeš, naravno, šta ti je problem, razumeš, koja je bolest, pitanje to i oni naprave lek, razumeš, i pošalju te. Može, Marko, samo. Izvoli. Evo, za Stanka 3 imena. Raymond Drive, uništen čovjek. Onda Gerson, morao pobjeći iz Amerike, u Meksiku liječio čovjek. I evo treće ime, kako se čovjek zvao, Njemac, koji je izmislio onaj generator za orgon. Uništen čovjek, završio u zatvoru, najvjerovatnije su ga ubili
I što je najgora stvar, spalili mu sve knjige. Možeš misliti te inkvizicije u Americi 50. godina. Inkvizicija. Znači, zašto bi establishment imao išta protiv ta 3 čovjeka? Ja ne mogu to da shvatim. Kako se zove onaj Schulz? Richard Schulz, jel on? Ilegalno je liječio ljude od raka. Ilegalno. Znači, u debeloj tami. Ne znam zbog čega bi establishment medicinski ili bilo koji imao išta protiv tih ljudi. Ali evo, ljudi su doživjeli tu sudbinu koju su doživjeli. Znači, progon je evidentan i kad god neko napravi neki proboj, odmah se oni stvori da ga uklone. Ako nisi osoba koja će da traga za informacijama, onda si prepušten njima. Oni sve znaju. I oni kad te ufate u mašinu, on te vrlo brzo ubijede. Ako ne reaguješ brzo, moraš brzo reagovati da bi imalo to efekta. Ufate te u tu vrstu zamke i ti pristaneš, upadneš u to i kotrljaš. Imaju one neki fazoni statistički, ti američki, znaš, zapadne te medicine, gdje oni kažu da je pacijent koji je preživio 5 godina izliječen. Može umrijeti sljedeći dan. Znači 5 godina, 1 dan, on tebe smatra izliječen. Ja mislim da je rak bolest savremenog društva. Ništa drugo, jer kad se gleda tu ta neka pozadina tamo istorijski, ti jednostavno vidiš kako je taj rak eksplodirao u brojnom stanju. I mislim da savremena civilizacija proizvodi tu vrstu pod navodnicima bolesti, jer je to u stvari jedan način života koji je možda neprirodan, ali pošto smo mi upali u takvu vrstu egzistencije, mi smatramo da mi vodimo jedan sasvim pristojan i uredan život. Malo je to previše, kako bi rekao, kad neko kaže imam lek za nešto, znaš, to je jako, jako teška reč. Da kad je neko ubeđen u nešto 100% da može da uradi, ili zapravo mnogi su to tvrdili, pa na kraju se ispostavio ipak za neke stvari nema leka. Onda nikad ti bogataši ne bi umirali, razumiješ, živjeli bi večno, da je to baš tako. Pa onaj ti Rockefeller imao 16 transplantacija srca. A nije imao 16, imao je 6-7 transplantacija, a ne 16, ali na stranu i on je to umro i on na kraju otkazali mu ti organi. Imaju ljudi milione pa umru od raka, razumeš malo? Ja mislim da on nije čuo za Šulca i za Linusa Paulinga ili za Todora Jovanovića ili za nekog trećeg lekara, travara, vidara koji je možda mogao nešto da leči. Nije to samo bolest koja je nastala u epruveti, to je bolest i duha i energije nekih viših, razumeš? To kad se poremeti, to se teško leči, veliki poremećaji se teško leče na prirodan način. To manja neka oštećenja može da se izleči u zdrav način ishrane i trave i bilje i pomogne čoveku zaista. Ja sam vidio dosta ljudi se tako izlečilo. Međutim, ima tako agresivni oblika raka gde bukvalno on napreduje 2 mm dnevno. Evo, ja sam ti rekao da se izlečio od raka narodnom medicinom. I šta ja tebi dalje treba da proslikne toga? Reci ti nekome to ko ima na koži sarkom ili melanom, samo ćete pogledati i reći da niste normalni. Pa vidiš ti sad, brate, nemaju svi rak, a taj koji ga ima sigurno nije bio dobar, brate. Pa ima i tu istine neki, ali nešto ima, brate. Ali ne mora znači da taj nije bio dobar, možda on neko drugo sranje od nekog drugog je preuzeo na sebe da otplati. Znaš kako, brate, ako su ti misli loše, loše se i ti osjećaš, brate. Znači, tajna, kad se čuva, čovek se razboljeva. Ti sad, ako znaš nešto, ja ti kažem, nemoj nikome da kažeš, molim te, ovo, ono, i ti sad to čuvaš. Ti se razboljevaš, brate. Shvataš? Bolje da ne čuješ nikakvu tajnu, to je nešto najprostije ako želiš nekog da sjebeš, samo mu kaži da to što si mu rekao ne kaže nikome. I posmatraj ga 1-2 nedelje, brate, da viš šta će mu se desiti. Jer tako smo napravljeni.
a on ode i svima kaže, i onda ti kažeš, pa onda bolje za njega da uopšte ne čuje tu tvoju tajnu, razumeš? Znači, nekome kad kažeš nešto i kažeš mu, brate, ovo nemoj nikome da kažeš, i on to čuva, znači, taj će da prsne kroz mjesec dana, evo, pljuni. Pa zavisi kakva je tajna, ako na njega ne utiče direktno, boli ga. Nema to veze, brate, slušaj, nema veze, ti automatski, čovek tako funkcioniše, jednostavno, to je mnogo prosto, samo što, kaže, bole me leđa, ništa nisam radio, ništa nisam, ima nešto tu, brale, čim te nešto muči, nije to bez veze. Dobro, i se to može travama izlečiti? Ne znam, brate, to, odakle znam. Travama, znaš šta se leči travama? Travama se leče, ne znam, nešto na koži ili čajevima, nešto unutra što ne možeš da ti rukom dodirneš, i ne možeš ti bolesnog čoveka da izlečiš čajevima ako je, što kažeš, malo pre metastazirao mu rak, brate, da će umre za 2 dana i sad ćeš ti sa 2 šolje čaj da ga vratiš u život. Zna se kako se to radi, brate. I prvo, naša istorija bolesti nije od juče i od rođenja, nego mnogo, mnogo unazad. To treba ljudi da shvate. Znači, ako misliš da će novac da te spasi, penzija, neki lep život, da se skockaš tu negde i da se izoluješ, da kažeš, super mi je, boli me uvo za sve, neće ni to da te spasi. Ako treba da umreš, znači ti ideš pa da imaš milijarde, razumeš? Nema ti spasa. Ako meni sad treba nešto da se desi, to će da mi se desi, pa mogu ja se lečim i da me puste u nuklearnu elektranu, brate, ako treba, nema mi spasa. Ljudi ne shvataju kako se čovek razboljeva i kako se čovek leči sam. Znači, treba budeš dobar, prijatelj. A kad si dobar, nisi bolestan. To je najveći, znači, to je, kaže, tajna koju svi treba da znaju. Nije to tajna, ona tajna što se krije, nego ta neka tajna, znači, ako si dobar, lepo razmišljaš normalno, znači nisi zao, nemaš loše misli, nisi podmukao, ti si, brate, zdrav. I to je tačka. Ako ti ustaneš ujutru i čekaš nekog da zajebeš, ne možeš da živiš ako nekog ne slažeš, ne podmetneš mu nešto, ne ukradeš. Ti si bolestan čovjek, prijatelj. Nema tu nema leka. Ti si demonizovan, kako se kaže to, ne znam, đavoiman, lud, nebitno. S tobom nešto nije. Ti dobijaš automatski samouništenje jer ne radiš ispravne stvari. A to je savest koja te grize, znači ti imaš i svesi podsvest. Podsvest radi protiv tebe kad ti spavaš. Kad si ti, nešto si se zamislio, tamo negde zevaš u 3 pičke materine, podsvest radi protiv tebe. Nikad ne radi za tebe. I onda vodiš računa šta ćeš da kažeš, šta ćeš da uradiš, da te podsvest ne sjebe. Nekoga zove, ne znam, ego, nekoga zove ga kako hoćeš, brate. To je podsvest. To je nešto što, ne znam, znači ja nisam ni naučnik, ali to ti je jednostavno tako. Kaže karma, pa ne znam ovo, ono. Pusti to, brate. Te neke indijske džidžubidže i to. Znači, svako od nas zna samog sebe. Ja savršeno poznajem sebe. I ja znam da sam i loš i ne znam, ali trudim se da ne smetam, da niko ne zacvili zbog mene. Šta imam ja od toga ako ti sad ovdje pričam neke laži, te zavrćem nešto, da te nešto, ne znam, navlačim, da te nešto upropastim. Šta imam ja od toga? Pa sebi pravim loše, razumiješ? I to ti podsvest uradi kad ti budeš odsutan, ona ti sve to spakuje i vrati tebi. To je toliko prosto da prostije ne može da bude. Podsvest je velika stvar. A imaš i onih što nemaju podsvest, nego, znaš, samo ko robot piči. Nemaju podsvest, ali tu je savest. Ne možda je nema. Kaže, nema savesti. Ima, nego je ne koristi ona će sama da se uključi kad bude trebalo. Da. Pa da, nešto uvek bude okidač, znaš, ali
U suštini ne možeš da budeš nemorala, ne možeš da budeš nečovek, ne možeš da budeš, razumeš? O tim stvarima se radi. Sad ti trebaš da crtaš nekome šta je dobro, šta je loše. Svi mi znamo šta je dobro, šta je loše, brate. Nego je pitanje odgoja, brate. Kako su roditelji odgajali, brate, dete, brate. I pod kojim uslovima. I šta su ih učili. To je ključna igra, brate. Ostalo dolazi s godinama. Znaš, ne može ništa te ne zainteresuje. Ne može da budeš ko u pećini. Ne, ništa me ne zanima, neće to utjecati na mene. Znaš, pa kad čovjek bude sam, onda će da vidi, brate, i šta treba i šta ne treba, brate. Razumeš? Pa će da bude, bi onaj u pravu što mi prijatelj rekao, brate, znaš. Ali kasno me je stiglo, znaš. To ti je... Znaš šta je opasna stvar? Evo sad kad sam vidio ovog lika da leži ovde priključen na ovaj mašini. Opasna stvar je što je i visok krvni pritisak dobar krvni pritisak. To sam nešto skoro. Znači, ne možeš ti sad čoveku kome je povišen pritisak silom da ga snižavaš. Ima postupak, brate. Pusti čoveka, brate. Visok ti pritisak, nije to džabe tako. Ako si stvoren takav kakav si, imaš jaku temperaturu, možda ta temperatura radi u tvoju korist, brate. A ti si otišao, trčiš da je što pre, makneš da je skineš, da je, razumeš? Pa pusti nek ti izgore, ili će umreš, ili će ostaneš, brate, ali možda ćeš posle toga da budeš još jači. A možda i ne preživiš. A i mnogo, pa jaka stvar ako ja ne preživim. Mislim, koga boli uvo za mene, prijatelj? Znači, zna se šta će opstati na zemlji, opstat će dobro, brate. Zlo će biti obrisano kao što je obrisano u Babilonu, isto tako. Što je obrisano Babilon? Pa, veoma jednostavna stvar. Ljudi su oni su, odnosno taj narod je dostigo vrhunac zla. Znaš ti, Marko, sad kad si pomenuo te, kako se zovu, te kupleraji i ta sranja. To je dokumentovano. Te orgije. Slušaj šta kaže, šta kaže. U Sodomi i Gomori jesu radili svašta, ali nisu silovali i ubijali svoju decu. A mi to radimo sada. 21. vek. Ljudi zatvaraju svoju decu u podrume, prave im decu, brate. Znači, niko ovde od nas sad nije ni mali, nema šta niko da se sramuje, ni da se sad nešto ustručavamo. Ili nije tako, ili jeste tako. Bacamo decu u kontejnere, prijatelji. Pa ko će ti to oprostiti? Peču ih na ražanj, razvlače ih na udice, kače ih na žice, piju im krv, seču im glave, igraju oko njih, ne znam šta sve ne rade. To možda ti ljudi tad nisu ni radili, brate, pa su najebali, ako je to tako bilo. Pogled sad šta se radi. Spavaju, bre, sa kerovima, prijatelji. Mislim, ne da spava ker u krevet, nego bukvalno ima odnos sa psom, čoveče. A ti pričaš za Vavilon, pa mala beba za ovo sad što se radi. Ali kažem ti da ćemo isto nestati koji oni. A što ćemo nestati? Pa nestaćemo zbog grehova, brate, velikih, brate. Sa ovim zakonima koje imamo sad, mi ćemo da se samo uništimo, ne mora nas niko da uništi, brate. Razumeš? Znači, deca će da se rađaju iz epruvete, ta deca ko zna kako su genetski programirana, šta će da budu i oni, ko zna, ne znam, možda neke, ne znam, nebitno je da ne lupam sad, možda ima neko tu da se ne smeju ljudi, brate. Znači, on može genetski kod da promeni, to je sad dim, brate. On to može da ubaci u epruvetu, ideš na veštačku oplodnju, znači taj peder ne može da ima dete sigurno, on mora da usvoji neko dete. Ja nisam lud da mu dam, ti mu ne daš, ovaj mu ne da, nema dece, znači on mora negde da ga dobije, brate. Izvuče ga iz ono bure i pap tamo, nemam pojma kako, šta, neka surogat majka, nije bitno, rodi za njega za kintu i to dete sutra bude neki manijak, ko zna kakav, brate, poubija sve to. Možda sada maštamo mi, znači, a i stvarno ti daje ti bujnu maštu kad počneš da razmišljaš koliko su bolesni, brate. Spaja čoveka na žice, na gvožđe, pa gde ovo ide, brate?
Svaku godinu, svaki 3. mesec u godini imaš nekog balavca koji izađe sa kalašnjikov i ubije 10 čoveka. To je kao majmunu kad daš pušku, isto. I puca, ide i kao u kanter, brate. On misli da je to, pa onaj video od njega, pa onaj... Si video komentare, be, prijatelj? Deca se lože na tobe, oni, bravo, majstore, trebao je još. Mislite? A roditelj šta radi? Da, sine, samo ti nastavi. Roditelji ne znaju gde su im deca, be, prijatelj. Nisu mu ušli u sobu, ne sme da mu uđe u sobu, be, prijatelj. A eto ti, druže, i šta je roditelj? Šta je roditelj, brate? Roditelji su, brate, moraju da kontrolišu decu. Kako da ti kontrolišeš svoje dete kad ne smeš da mu pogledaš zdravstveni karton, ne smeš da mu oduzmeš mobilni telefon, ne smeš da mu, ne smeš da ga pogledaš. Kako? Takvi su zakoni došli i to neko opasno, mudro i vešto radi. Znači, strogo, znači u milimetar tačno. Kako je mogo da pročita ljudsku psihu i da ode toliko daleko, znači taj radi to 24/7, znači da. I došao je do takvog zaključka da roditeljima treba oduzeti decu na vreme i dati deci prava kao i da može da li će da bude tranđa, da li će da bude, ne znam, razumeš, može da radi šta hoće, ne smeš da ga pipneš. I sad, prošli put sam tu negde, ne znam šta sam nešto tražio, našao sam neki video gde žena govori, da li neki dekan ili šta je, nemam pojma, deca nisu vlasništvo roditelja. Pa čija su moja deca, već sve im jebem. Čija su moja deca? Kako nisu moja? Pa čija su? Gdje si rođen, to tu pripadaš, šta pričaš? Normalno nisi tvoja. Tako će sad i za resurse da uvedu, znaš. U Brazilu, ne znam, ta ogromna prostranstva tamo, Amazon, tamo, pored ove, kako se, džungle, i tamo u Sovjetskom Savezu, u Rusiji, su bili. Znaš, to je sad to što će ovi moderni zapadnjaci, da im to u stvari maznu na fin i kulturan način, ko što su ti maznuli dete. Pa zato ti ima socijalno pravo da ti oduzme dete, zašto nije tvoje. Kapiraš? Da je tvoje, kako smije neko da te oduzme nešto tvoje? Ne može nikako. A da ima fore uvek preko suda. Da sud ima pravo nešto, lupom, nekom si dužan, ima pravo da ti otuđe auto. Dođe i konfiskuje ti auto i kaže dužan si, evo možda vratiš. Je tako i sa tim, ali da se vratimo na decu. Znači, deca pripadaju državi. To je davno bilo da je deca pripadalo tebi, to je još možda u prošlom ili prethodnom veku. I onda su imali pravo, kad su bili i Turci i ovi Austro-Ugari, uzmeti dete i odvede u vojsku. Pa čije onda dete? Pa normalno da nije tvoje, znači pripada toj državi. Sad ako je država normalna, neće ti ništa raditi sa detom, ako je nenormalna, onda će koristiti kako kad hoće, a ako je opet nešto između, onda će samo u te neke ratne svrhe koristiti mušku decu kad im zatreba. To ti je to, Ivice. Da li se to nama dopada ili ne dopada, to je nešto drugo. I da li treba menjati ili ne menjati. Isto ti je tako i sprevara i sa ovim nacionalnim parkovima, pa zaštićena, kako se zove, objekti i tako dalje i tako dalje. Znaš, sve jedno dalje pod državom ili pod Ujedinim nacijama. To su sve razne mučke. Kad se njima isplati na nešto da stave šapu.